precisa e a voz e voz e do botão e estará de voz. Ja kažem što šetala kura što mi ne vele. I su ovaj man. A jesu ti već sam ja stavio? A, da, da. Ono, ne vidimo su ovaj. Baš i u seriji ima ono, Beograd. Ne, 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 baš mi je to. Da. Znajdźmy na kulę. Samo dinosaurusi koji mogu da te pojedu. Koja ti ko ništa? Sad će muziki, da važi. Sad će... Ladno ti mogu i ostaviti. Ali preživala u ovo bez vrata, jer su ovde nema ništa sa vrata. Ne, bez vrata, s ovim prozorom, ili... Prvo pitanje je da li kao bi... Kao prvo pitanje je da li bi živjela ovdje uopšte. E ne. Kao piti kameru i onda kao... Živjela ovdje? A? Palika, ovdje ti harem bre šeta sa štikle. O, ovdje taman uzmem kad krene na to upalim si to. Što luđe? Ti gdje u... Lala je mrak, pa se ne vidi. Ali ne vidi. Si slik ono sve ovdje. Jesi. Pa to vas je već... A ja sam vlasla. Jesi im polasla sad slik? Ma ja sam vlasla. Ovo je most je strom. Da li bi prešli preko mosta? Ma prešao bi samo da ne padnem dole da si ne strošim ja. Ja sam upala sad u nešto upravo. E, sad ja napadne kolana. Ma tetka bre, ja sam ti vlasla bre skroz na skroz. Evo, kad plaća mi se vidi. Vedi mi vode, ima neka mrtva kada nisam. Hej, izlazimo napokon. Što ste stavili to? Šta me plašite vratni? Sjetiš kada smo se penjali? Ali ja repetiram tetka, to, viš kako je puti kugus, ovdje budem u babu izidu to se. Što kao je kad se čota? Pa da, da, ne. Da, bre. A tetka, šta me bre te plažeš bre, vrata da uširima. Gasi bre to kao vam više. Uh, upošu. A ovo ti ne znam šta je, ovo ti je neka glupost bez veze, ovdje je mrtav čovjek, nema. Nikola, stane ni da slika. Što me mrtve gledeš, detka, što ako stvarno neko mi izađe kuku? Neko ko je Suleman zatvorio, još uvijek nisu pušteni izađe. Mršavi skezu mi vamo. A ovo je slika. Dobro, nema ništa bre, ovo danju puno noću prazno. Čuti. Uf, sine.
Miže, da je neki mrtvak dole u pećinu. Beži, bre. Ali tim se putem vraćamo smo ti kad. Ne znam. Vem ti mrtvak iz jebe da mi dođe. Mi iskezi s njegovu dupe patku, njegovu skoske, njegove šuntave. Samo oči mu ostale da mu za malo ispadu. Tetka, šta je ovo? A ovdje je sultan se kupao sa ženom. Ja ništa, ništa cijeli ti povrstu. Gasi to. Ne. Nina. Ko je pravilo? Ne, pra... De, prolazimo. Tika. A rekonstrukcija i restakcija turbela. Da manj, ali... Sada ti čitam ruski. Pjeroćići je Turska agencija za svoje koloko tiko. Naučnik. Dolazi vam do imu šta je. Fuje! Sanduk! Sultan je tamo. Sanduk! Neki mrtvaki u Turciji, na Turski, na Srpski. Da. Ne znam Turčki. Ali ti iskustvo. Bebri, iskustvo ono... Kad si pogledao šta si jednom vidio? Prvo sam vidio čebi i sanduk. Čebi, jao! Ovo noće da se ne gleda ozim manje. Znači, znate kako je, ja, možda se vidjela na kameri, znači ja sam samo telefon stavila, nisam vidjela ništa. Ja sam morao da odem, ali mene strada odem da mi nešto ne izađe iz prozora. Nešto se postavi za prozor. A vrati onako kao sanduk i od gore ono nešto što u Turčiji kao. Ono sultan brzo. Jesi se uplašio? O, jok nisam, ti si. Bego je brzo, ne znam šta je. Ja ne znam da li se vidjela na kameri, pošto sam nisam ovako stavila. Ovdje je lepo da se slikam. Moramo tamo gdje imamo da slikam. Ne ozimate, ne ozimate. Pokrom. E, pa to nešto. Evo, stvarno je. A? Tu ružica i kapela Sveti Petke. A gdje? Pa to je ono što on gledao. To je? Da. A, to smo mi gledali čoveče. Od koga? Sveti Petke. To je kapela od Sveti Petke. Sveti Petka je tamo. A to stvarno nije laž. Je li tu, ima nešto u tom sanduku? Kapela, znači to je kapela. A ona dole je sigurno podan neki. A tamo, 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 tamo. Ja tu lepo bre kažem bre. E, otvoreno je ono. Ja ga bre ne ulazim. Ono samo danju da se vidi. Samo danju da se vidim, po noći se gleda. Jo, no! Otkud ja znam da je kapela? Ja prvo pročitam. A, pročitam! A, i piše nešto rusko, nešto. Ne, ne, rusko. Ne, rusko. Ne, nije nikad spomenuta kapela. Ne, ne, ne. Ajde na gore. E, sad idemo na onu malu maketicu. E, moš. Ovo je inače prvi moj vlog. E, bi ušao ovdje nekako. Kuzno što je, Marko? Begi, bre, mi ne... Novati, to iću. Novati neki... To je prvi dugački vlog. Evo ga. Ovdje, evo je mrtvačica. Ko je ova mrtvačica? E, to nešto. To je to, evo ga, ova, gdje smo sada mi, ili tako? Ne, mi smo ovdje kao. Ovo je neka... Dođi! Maketa zamka, a ne, to je... Ovo ti je maketa zamka, Nikola. Aha, e, snimi ono zamka. Kog zove? Kog? Ne može. Ne može. Kog guza? Viš da ima guzu bolu, ajde. Guzu. Idemo sada vidimo jednu malu maketu da je nekada tu... Hoda. Kamerman, bravo, bravo.
dobro stane, zašto te plaćam, bre? Ne, počkaj, sad ću ti je čitam. Na ovom mestu nalazi se zamak sa dvorom despota Stefana Lazarevića, izgrađen početkom 15. veka. Razoren oktobra, čekaj mi lice. I ona? Ne, za 1690. Lili bač. Evo, dođe. Čekaj, beži ruku, slikam. Slikaj. Čekaj. Ali nema nigde obeleži za to. Evo ga. Šta kažeš? Stvari, to i nije maketa. To nije maketa, to je maketa samo ovoga dela. Zamak sa dvorom despota Stefana Lazareva. Dobar dan, to je pjesma. Što radite, idemo u zamak. I ovdje je negdje ona. Ona je laž. Golju guzana, Oskara smo vidjeli. A što je Oskar? Go. A ovo je ovaj plato tog zamaka. Tetka, ovo je Oskar. Ovo je bio taj zamak. Ovo je Oskar, ovo je... Lako. Može da zagasiš malo. Evo koliko možemo da snijemo. Gdje idemo sada, Nikola? To je lepko. Gdje ima? Ne mogu. Ja ne prilazim tamo. Ja ne prilazim tamo, mislim da sam nešto vidjela, ali... E, sad ćemo malo dole, dole. Mi smo zrobili blic, ali okej. Rimski bunar. 717. 731. To ti je tu rimski bunar. Wow. Bunar običan, znači nema ništa da se plašiš. O, aj priđi da ne znam. Daj mi sam sve. To ne znam. Znači mi izađe tu, ne znam šta. Wow. Pa ništa, ima stepenice. Wow. I ništa posle. Vidiš u videu, mama. Ima stepenice. Da, vidiš u videu. A ne faca, nego glas. A što, nije strašno, možda je na dole bunar strašno. I ovdje, ako su ovdje oni ljudi što su mršavi i što imaju sam gdje, ja ne. Nemoj mi se da dio. Oho, mi je bebe. Aha. Što bre? Sam ću se da kucam za škripi. I ovdje se spustio na podešnici. Ali se nešto ispuste. Oni imaju šipu samo. Ne! Ej, smiješ da snimiš unutra? Kako plaćaš ti što ja mrznem ovdje ruke zbog tebe? Šta je dole? Neko svetlo svetli. Pa, tamo kad nam... Lili, kolika murava. Lili, koliki ti mu... Ti si matar, ti si nov. Da snimaš? Da. Gledaj, bro, nešto ti gde. E, ovo može da se sruši lagan. Mirate. Ima i dokaz kako si se oslušao. Ne. Mene nije. I gaska. Ono leži neka. Kako drvo? Eto, onda pijem vodu. Da, gle gran, gle. O, gle. Ima ovaj kanđe korekte. Ko noktika. Gle, fuj. Gle kako ga napravili, to je to opasno. Pano ga s ovim člancima napravili da je drvo boli glavo. Pa što je hvara? Ti imamo horror film, ima. Horror. Ne, budale Bog čuva, ja sam budala, mene Bog čuva. Neće, mene Bog čuva. Ja se ne penjem ovdje. Evo ga, Iva, Lolo i Rima.
Što ako nam izađe nešto iz ono, samo skoči ova u sredini glava. Idi na kostorana. Ajde, deco, moja komuniza. To smo davno prevazili. A su ovo mrtvarnice? Ovo? Da. Grobnice. I to pravo? Tu su njihovi leševi. I to pravo? Ozbiljno? Da. Ne, idem ja gore. Vala nikad. To su pravi. A skupaj, ima je varika. Eno ga još jedno. Kaća? Gledaj, a je ova mala kulica. Ovo je mala kulica. Tu je mastrela i ona mi puti pjubu. Mi se pojave neki crveni balon, onaj balon doma. Pa šta je u Nikolini? No da, mi dođe kilo i to... Kako tamo? Ma bebe bre, precipio, snimaš, snimaš. Precipio sam se bre, bebe bre, vidio za... Znači sad idemo, se spuštamo na nešto, veoma dobro. Inače, da, to ćemo možda snimati. Da. Ali ako može kamera. Ovako, znači, sada vlog je jako dugačak, mislim, bit će i, mislim, trajat će možda pola sata, zato što danas smo odlučili da idemo malo ovako da se prošetamo i zato smo odlučili da ovako bude dugačak vlog, tako da imat ćemo još avantura pa ćemo naravno odjaviti kad se imamo kući. Možda neko dok se vozi, držat će telefon i sveće. Da, to kažem. Neće kameru, nego sveće telefon, zato što se zvuziramo zdravo. Bolje s novim telefon nego kameru. Da, bolje to, zašto kamera nam je... Nikola! Gdje sad idemo? Ne znam, idemo, ne idemo. Hodim neku ovakvu ukelite, ako želite prošetati... Kaže, sveći gustarne kolo, tako... Za ovu svinsku novu godinu, ono, ima svašta nešto. Bube, ono, svetli boli oči, jebote, bole oči, kuku, bole oči, svetlo... Samo ono mrtvarnicu svetlo, nema... Nima tvari. Od strake više, no... Mrtvo, a to je neki svetac sam. A sanduk je tamo, Sveti Petka. Neki svetka, Sveti Petka vatne. Sve ovo. A ovo nešto bez veze. Upozorenje negode i direktno sunce. Sad ćemo ovdje baciti slike nekih kao svetlećeg grada. Svetlećeg grada, očekajte samo. Za tu svinsku godinu. Eto, sad ćemo to baciti slike. Dođi vamo. Ja sam crni. Ajmo. Ja sam beli. Mi smo pez... Sad ti ja igram šaha. Ja ću... Ja te pojedem. Ja penzioner. Odigrali smo partiju šaha. Rad. Kineza. Sad ćemo da začaramo. Ove tajne, ove lepote. Možda radimo balkansku scenu, reakcija, ali ne verujem. Dva retarda malo. Molim. Molim. Svim, svim, jedan. Znači, ovo je ova govecka, to je svinska nova godina. A zašto svinska? Pa, zato što su Japanci glupi. Kinezi, stvari. Ching Chong, isti ti. Ying Yang. To ti je to, ovdje ti je ovo cveće, znači, ovdje su ti orke. Sramota. Ying Yang. Sramota. Ja sramota, ja sam lud. Ne slušaj ti baš mamu, nije ti to jako pametno. Važi, svađi. Dva puta važi, kažeš. Evo, tu su ovi majmoni, papagaji, tu su papagaji. A moja braća, eno ih tamo zatvorili, moju braću. Ne znam što su moja braća zatvorili. Zato što su moja braća mnogo blesova i njih su zatvorili. Ja moram malog majmona, onog malog da se vodi. Periši prič. Dođi, dođi majmona. Jesi majmone, baci bananu, ajmo. Dođi. Šta me gledaš majmune, a? Dosadno to. Šta me gledaš majmunčini jedno? Ti udariš li bananu jednu u glavu? Ušte kaj mi to udarim? To je neko cveće. Neki da. Najjače vlog. Ovo je ovaj neki grad, a najljepši su mi
pandice, vidi kako su zgledi, bolje su male pandice. To su male pande, velike pande. Dobro je. Sve je prelepo. Pipnula. Pa daj jeste, vidi se. Što su svi od žica napravi? Evo, mozak me boli, koliko me boli glava. Mozak me boli. Koliko me boli glava, mozak me boli. Evo li skakavac. Ne, li skakavac. Evo ih pandice, kao što se rekla. Od pozadi. Moje zlodke, ali pande mislim da su naduvane. Ne, nisu i one su od plata. Inače, zapratite me svi na Instagramu nikola.miladinović2006, slika ninja neka, Sub-Zero, na primjer, neki. Pande. Previše ljudi. Više nisi vidjeli od ovih ljudi, tako da bit ćete negdje slike. Evo sada ovdje. Sad idemo na nešto, se spuštamo koje su džabe, ono, za dan zaljubljenih i idemo tamo spuštamo 2-3 puta. Tako, hvala Bogu. Dobra strana, sad ćemo ići plan ekskursa i dobra strana, sad ćemo ići na ekskursu. To je to! Ajmo! Sasvrgamo! Sad imamo kupimo neke lezgeće što hoće, kamerba moji, najbolji. I onda idemo tamo nešto da se spušte, znači cool, vrati za džabe, samo se dan zaljubi i kaže... Ja ovo obožavam, nam se. A evo ga. Evo. Da, čekaj. Udje Twitter? Fotograf... Da imamo Twitter neki kao... Ej, fotografije. Pa, Beograd. Čekaj. Ću ja malo. Čekaj. I meni malo. Čekaj. Pa pokazujem vam gdje da kliknete po svijetu. Čekaj. Može se i ovdje. Ne može. Ne može? Ne. Wow. Ne može. Ne može, ne može. Zašto? Pa gledamo unapred. Idemo u Twitter, ali nema ništa u Twitter. Nema. Ovdje gledare, mama. Evo ga. Čekaj, idemo. Ovo je moj laptop novi. Wow, pusti, znači vratim se, veti samo. Pa pusti brže, idemo na ona. I to je to. Da, ajmo. Čekaj da se ne vrati na početku. To. Iskustvom? Iskustvo ekstra. Više još? Više bi još. Ali šta ne može? Pa ne može više od dva puta, ali išu biš jednom ono odeš kao prošetaš malo 15-20 minuta, odeš potpišiti neko i onda još dva puta. Da. Okupno su bili sve okupno 4 puta. Ja sam se izmokrila. Ali ja nisam toliko.
počneš? Počela sam. Da vidim. Dobro. I ljudi, to bi bilo to za ovaj današnji vlog. Ja onako se isključio, neću te platim. To bi bilo to za ovaj današnji vlog. Biće još neki postup vlogu, možda sutra ili da, evo, prek sutra, ali vidit ćemo. Ćao. I važna stvar, ostavite like, subscribe i... Komentarišite. Ma, komentarišite, pišite što ćete. Radim reakcije, važi svi hitne, radim reakcije. Radit ću reakcije na Bakarnu pesmu Balkanska scena 2 i ćao.